Na Teske gradske zelene pijace nalazi se dosta sezonskog voća, vi imate breskve i nektarine, pa recite im po kojoj ceni prodajete? Prodajemo po 70 dinara i 80 dinara i to je to, jer nije skupo, vrlo je jeftino, vidite na tržište da je višnja pala, da je sve kajsa pala, da je sve palom i tako, mislim, evo para nema i to je to. Kakav je ovogodišnji rod breskve? Odličan rod, ali nema kupovnu noć, nema. Koliko obično naši sugrađani kupuju? Pa kupuju po kilo, dva, pola kilograma i tako, za decu, sad je početak i tako. A ovo je zdravo, ovo je sve voće deklarisano, ima, nema što kaže, pesticidi i tako. I kako je danas ponuda, potražnja zapravo? Pa, kako, koji dan, mislim, neki dan ovako, neki dan onako, ali ide. Kako izdržavate ovako visoke temperature i kako voće podnosi ovako visoke temperature? Pa imamo hladnjaču, izdržavamo temperaturu, mi smo seljaci, mi smo mi gospodska deca, mi smo sa sela i tako. Da li kupujete kajsije i breske s obzirom da ih najviše ima sada u ovom periodu godine? Da, od skoro, ali da, obzirom da sam ja ovde samo, moglo bi se reći, u poseti, ali ne stalno, ali imam veoma dobru preporuku. Preporuku koja znači kvalitet, da je i lepo i ukusno. I ta preporuka stoji sa tezgama u ovom redu ovde koji vidite. To su kvalitetne, dobila sam informaciju da su iz Albanije, ali ne menja stvar. Ukusne su i dobre su. Dakle, ako nije sporno, dakle dolaze. Dakle, vi ste prezadovoljni. Koliko obično kupujete? Jesam. Da vam kažem, moje iskustvo kaže mi da Palančani ono što najbolje mogu da dobiju, to je pijaca, to su ljudi koji prodaju ovde, koji su iz naših obližnjih sela, to su ljudi koji možda ne proizvode i ne stignu sve da proizvode, da bude tako atraktivno i lepo kao što je to po robnim kućama, ali je svakako, ako mi sada govorimo o statusu sela, o statusu seljaka, ja dajem predlog i podržavam svakog ko dođe kod tezge da prodaje da li svoje proizvode, da li proizvode koji dolazu sa strane. Kajsije su 100 dinara kilogram. Da li kupujete svakodnevno ili eto kad pojedete pa opet kupite? Pa povremeno, a sad sam uzeo malo veću količinu zbog džema. Dobar je džem kad se napravi ovaj kod kuće, to nije isti kao kad se kupi u prodavnici. Da li ste vi zadovoljni kvalitetom voća koji danas možete prodati? Jesam zadovoljan. Nisu visoke cene, nije njima lako da dođu do ovih proizvoda. Koju količinu obično kupujete? Sad ste rekli da pravite džema, inače? Pa inače kilo, dva, tri, četiri kilograma, kako kad.